O tome ne bih ni jedne reči, imaju organi koji to treba da rade, neka rade, svako treba da odgovara za ono što je radio u pozitivnom i negativnom smislu. Koalicioni dogovor koji smo imali na početku formiranja vlasti i dalje važi, iako mislim da je URS svojom voljom, bar onoliko koliko ih ima, istupio iz te koalicije, vi ste videli na Skupštini kako oni diskutuju i kako glasaju. Dakle, u ovom trenutku imamo zvaničnu koaliciju SPS-a i SNS-a, kojoj su se pridružili i Niška priča i jedan deo odbornika koji su pripadali nekim drugim strankama, a sad soliraju. Tako da, oni koji otprilike glasaju za ono što mi predložimo kao gradsko veće, ima negde oko 40-ak i 2-3.